Da li možeš da mi kažeš koliko tvrđava puni godina? 321. Neka bude 110. Prvi deo Rimljani su pravili, drugi deo je Marija Terezija, Habsburška monarhija. Kad je to bilo, molim vas? 1690. Možda 200-300 godina. 331 godinu. O, blizu sam bio. Da. Dobar sam. 300. Ne mogu sad sjetiti. 300. 331. Okay, okay, yeah. It's not a round birthday then. Dobar dan. Recite mi dan. Dobro jutro. Da li znate da je danas rođendan Petrovaradinske tvrđave? Ne znam, ne znam. Da li možda znate koliko godina puni tvrđava danas? Ne znam, ne znam. Otprilike koliko je stara? Ne znam, ne znam tačno. 331 ili 4. Bravo! Tako je. Ne bi znao kako. Kako ona vam ovako deluje? Kao jedna starija gospođa ili se dobro drži? Mislite na tvrđavu? Da, da, da.